mesecu oktobru obeležava kulturni, a pre svega likovni život Beograda. Ova tradicionalna smotra stvaralaštva autora likovnih i primijenjenih umetnosti otvorena je ove godine po 36. put, noseći sa sobom i posle toliko godina održavanja nedoumicu kako i na koji način treba realizovati jedan ovakav umetnički događaj. U traženju odgovarajućeg rešenja za što realniji prikaz onoga što predstavlja umetničku praksu u našoj sredini, Oktobarski salon često je menjao i sadržinsku i formalnu suštinu. Korenitiju izmenu pretrpeo je prošlogodišnji, 35. jubilarni Oktobarski salon. Umesto javnog konkursa, umetnici su stekli pravo učešća na izložbi na osnovu poziva selektora. Ovakva koncepcija naišla je i na podršku, ali i na nerazumevanje likovnih kritičara i istoričara umetnosti. A ovogodišnji Oktobarski salon ponovo se vratio tradiciji javnog konkursa. Međutim, po svojoj prilici, nije našao pravog odjeka među umetnicima. Umesto nekadašnjih 500 do 600 prijavljenih autora na ovogodišnji konkurs, sve radove poslalo je 323 umetnika. Selekciona komisija u sastavu Milan Banoša slikar, Jovan Despotović istoričar umetnosti, Dušan Đokić slikar i likovni kritičar, Vladimir Komata Vajer, Vesna Vakićević Pavićević istoričar umetnosti, Bratislav Ljubišić likovni kritičar i Dragoslav Beka Punišić dizajner, odabrao je 98 umetnika sa 145 dela. Ovakav rezultat uslovio je manje obimnu izložbu. Koji su razlozi zbog kojih se nije ostvario očekivani broj učesnika ostaće da se razmatra verovatno do narednog Oktobarskog salona u cilju da se izbegne slična situacija, a prema rečima članova komisije veće učešće umetnika od onih koji su ove godine konkurisali samo bi ugrozio kvalitet čitave izložbe. Jer pozivu saveta ove manifestacije odazvao se veliki broj onih koji ne pripadaju umetničkim udruženjima sa nedovoljno kreativnim radovima. Opalo je interesovanje umetnika iz drugih sredina kao i onih koji pripadaju srednjoj i starijoj generaciji. Sve to rezultiralo je opštim padom kvalitete izložbe. Tim povodom, Jovan Despodović, jedan od članova selekcione komisije, rekao je: 36. Oktobarski salon nažalost promenjen od manifestacije koja je direktno bila postavljena u aktivno kritičarsko promišljanje savremene umetnosti u pasivnu izložbu. Oktobarski salon je jedna velika revijalna izložba koja ima tradiciju i koja ima da veliki renome u srpskoj likovnoj umetnosti. Ja mislim da ovaj oktobarski, ja sam to u svojoj odluci žirija izneo, da nije, može biti u toj meri, dao presek pravog stanja trenutnog likovnog života kod nas. Na organizatorima i na savetu je da se potrudi da povrati onaj ugled oktobarskog salona i da animira i pokrene neke nove mogućnosti da se ta izložba podigne na onaj nivo na koji ona uvek bila. Svakako da ova izložba ima jedan sasvim dobar nivo, ali ona nije potpuna. Radi se o tome da to nije potpuni presek svega ono što se događa u Srbiji danas. Kultura je tu jako malo zastupljena, ne loše, nego malo zastupljena, i da ono što je meni poznato, kultura, pogotovo Beogradskog kruga, je veoma zanimljiva, veoma raznovrsna, veoma mnogo ima mladih, dobrih autora, i pogotovo što se kao profesor ima uvid u te mlade ljude godinama, i čini mi se da zato ovo prethodno što sam rekao veoma je važno da se sve to učini što je na onima koji organizuju ovaj oktobarski salon. I
žiri ovogodišnjeg oktobarskog salona, koji je radio u sastavu Sreto Bosne klikovni kritičar, Dragana Vranić, istoričar umetnosti, Miša Popović, vajer, Jovan Rakitić, slikar i Steven Čukić, primenjeni umetnik, imajući u vidu celokupnu situaciju, a rukovodeći se pre svega kvalitetom radova, i nije možda imao tako težak zadatak da se opredeli za najbolje. Dodeljeno je 5 ravnopravnih nagrada. Dušanu Junačku za slikarstvo, Rajku Popivodi za skulpturu, Zoranu Todoviću i Zoranu Marjanoviću za grafiku i Đorđu Odaloviću za primenjenu umetnost. A uručena su i priznanja Muzeja primenjenih umetnosti, Uluputca i Privredne komore Beograda. Jedna od skulptura sa moje zadnje izložbe 93. godine u Ulozoj galeriji, rađena je u bronzi, cela serija skulptura tiške je bila tako manjih srednjih formata, pre svega materijal taj koji ne navio da te skulpture budu tog formata, mislim pošto je relativno skup i težo izvođenje, a ova skulptura kao i ostale bavi se možda nekim vremenom današnjim uopšte, mislim uvijek su moje skulpture bile vezane za imale pomalo neku priču vezanu za vreme u kome živim, mosti. Tako i ona, mislim, zlatno telo, to je jel, simbol iz Biblije obožavanja materijalnih vrednosti, znači duhovne vrednosti potisnute, što smatram da u ovom vremenu baš je to prisutno, a kolevka, čini mi se da malo i negujemo i ovako svi smo složno nišemo tu kolevku i odgajamo upravo takve neke stvari koje nas možda ne vode baš pravim putom. Pejzažni motivi vezani za jug Srbije, za Niš i još neke delove tog kraja. To je jedna crna produkcija novih grafika koje radim. Ja sam ranije radio nešto radikalnije i drugčije, sada je to malo ušlo u jednu crnu fazu. Ja sam dosta zadovoljan s ovim grafikama, ali nisam očekivao nagradu salona za baš za taj ciklus. Malo sam iznenađen i zatečen. I ko kaže da se polazite od nečeg konkretnog, vaše grafike su abstraktne? Pa to su uglavnom pejzaži. Ako čovjek malo pažljivije gleda moju grafiku, primetit će da je to u stvari jedan pejzaž